aerozagađenje u Valjevu dovodi do približno 500 prevremenih smrti godišnje. Najviše su ugrožena deca, mladi i osobe sa hroničnim bolestima. Valjevo je apostrofirano u izveštaju Svetske zdravstvene organizacije kao jedna od sredina u kojoj je zdravlje građana veoma ugroženo zbog uticaja aerozagađenja. Udruženje i revolucija, lokalni odgovor i Odbor za ljudska prava Valjevo sprovode projekat Zelena komuna 22 u programu Snažno zeleno kao projekat Zeleni inkubator. Zelena komuna 22 je projekat koji je krenuo praktično 1. jula i završit će se krajem januara 2022. godine. Na ovom projektu partnerski rade tri organizacije, lokalni odgovor, Odbor za ljudska prava i kao nosilac i revolucija. Naime, glavne aktivnosti projekta koje smo mi najavili u samoj dokumentaciji zbog čega smo participirali jeste da napravimo građanski savjet. Građanski savjet koji će zasedati tri puta. Prvi put će biti u oktobru, drugi put u decembru i treći put u januaru. Naime, druga glavna aktivnost je da u okviru klimatonvika koji će se održati u krajem oktobra napravimo građansku debatu i da se bavimo malo izveštajem prethodnog plana kvaliteta vazduha i naših predloga za donošenje novog plana kvaliteta vazduha. Projekat Zelena komuna 22 je podržan od Beogradske otvorene škole, mladih istraživača Srbije i Društva za zaštitu životne sredine. Također, ovaj projekat je finansirala Evropska unija i Fundacija Friedrich Herbert. U toku je javni konkurs na koji se mogu prijaviti svi zainteresovani građani koji prepoznaju problem aerozagađenja kao primaran u Valjevu i žele da preuzmu odgovornost za njegovo rešavanje. U toku je javni poziv. Mi želimo da se na naš javni poziv odazove što više ljudi kako bi svi zajedno mogli iz perspektive građana da participiramo u, nadamo se, merama koje mogu biti u budućnosti sprovedeni i da se čuje malo građanski glas u Valjevu. Javni poziv je otvoren za sve i dokumentacija i pristup se obavlja preko web sajta i revolucija.net na linku Zelena komuna 22. Na javnom pozivu mogu da učestvuju gotovo svi građani, gotovo sve struke. Naša ideja jeste da pozovemo ljude integriteta i da stvorimo to polje koje može da sa donosiocima odluke u gradu Valju, bilo da se ljudi bave zaštitom životne sredine ili nekom drugom delatnošću. Koji su ciljevi ovog projekta? Cilj ovog projekta, jedan od glavnih ciljeva jeste da se stvori polje, odnosno prostor za dijalog sa donosiocima odluka u našem gradu. Naime, građani Valjeva u prethodnom periodu nisu imali prilike da učestvuju niti u javnim debatama, niti da učestvuju na odluke koje se tiču sprečavanja aerozagađenja. Drugi specifičan cilj jeste da podstaknemo građane da učestvuju u donošenju odluke i da pratimo efekte javne politike koje se tiču donošenja novog plana kvaliteta vazduha, jer prošli plan kvaliteta vazduha zapravo ističe 2021. godine i novi treba da bude donet vrlo brzo. Mi smatramo da ovog puta treba se čuje glas građana. A što se tiče zasađivanja zelenila? Pa nemamo ništa protiv zasađivanja zelenila, zasađivanja stabla, ali smatramo da u ovog puta treba donesemo neke vrlo snažnije akcione, da kažem, poteze ili mere kako bismo što pre sprečili aerozagađenje. Kada kažemo da treba zasaditi drveće, mi to podržavamo, ali to je jedan dugotrajan proces koji će vrlo malo u ovom trenutku pomoći.